Zašto sve kod nas što je krupno radi se među državnim aranžmanima? To je političko pitanje na koje Srbija niti postavlja to pitanje, niti želi da čuje odgovor, ali jednoga dana taj odgovor će biti saopšten. To je taj finansiranje iz duga. Da li, jel to kad kažete jednog dana, da li vi vidite jednog dana nešto što se zove dužničko ropstvo? I šta to znači kada dugujete Kinezima? Pa Kinezi su, neće oni bombardovati kao što bi drugi bombardovali svoje dužnike, nego prosto oni imaju ogroman rezervoar da penetriraju Afriku, da penetriraju Evropu, sada Evropa se drma. Ali se javlja nova država o kojoj sad niko ne govori, koja je brzo rastuća i koja je objektivno protuteža Kini, to je Indija. I nismo mi sad čelično sa Indijom. Zapad uvijek gleda da dve mase koje se na istoku dešavaju i Zapad je gurnuo Rusiju u zagrljaj Kine. To je Zapad uradio što će mu se obiti o glavu. Rusija 300 godina želi da bude evropska država, sad ne daju. I kome će drugom? Preko Sibira u ruke Kini. Kina znači prosto ima, ali to je fenomen što ja kažem kad čitaš o Kini. Ona ima svo vreme ovog sveta. Ona računa na vekove, na milenijume. Ona je jedina civilizacija. Kina je jedina civilizacija koja traje 5000 godina. Imaju velike civilizacije, asirska, sumerska, egipatska, evropska. Imaju diskontinuitet, nema ih više. Kineska ima nešto u njoj da je ona traje toliko godina.